Čekaj, ode mi sad. Možemo li početi, kolega? Napokon. S obzirom, jel vam radi oprema? Radi oprema, znači. Dobro, to je bitno. Otkucavaju neki si. Nije te sramota što tuđe baterije uzimaš. Pa nije. Žulka, hvala ti puno što si nas ugostila u svom domu, hvala ti evo što smo malo i razgovarali prije ove priče. Ja. Kahva je odlična, ja ti ne znam više šta da nahvalim. Pa gostoprimstvo na prvom mjestu. Tu treba gostoprimstvo da vidi narod kakva sam joj. Mada mene dosta naroda znao. Vjerujem. Vidim da li će me ovi pohvalika budu me. Oće sigurno, ja. Bez ikakve, inače kako si nam? Pa eto dobro. Ne žalim se nikad, hvala dragom Bogu. Što najbitnije sve ono... Ma, sve malo, zdravlje nekad. I godine su 52 godine, ali opet to dobro, ne dam se java. Pohvalio sam tvoj izgled. Mislim, ja. Mi možemo na ti, ja sam već sama se ovdje... Slobodno ti. Nekako smo se ono uklopili, kada se znamo... Duše i znamo se mi par mjeseci, ali nekako smo to dogovarali, priču, pa je ovako, onako ispadalo, evo, napokon smo uspjeli da malo... Ja. Nesta, treba ste i mene i prije potražiti. Pa vi bi možda i drugu došli priču kod mene. Ali evo sreća i što je danas lijepo vrijeme nekako da to sve malo i pokažemo gledalcima šta ima u dvorištu. Ja, vidjet ćeš ti tamo mene ljepoti. Smrdan je prelijep. Ja. To se drugačije kaže, ja kažem smrdan. Pa ja po naše ono prijašnje, to su se zvali Husni Jusufi. Sad drugačije se zovu kao, ali ja po svojem tu. Ja. Žao mi što muža tu nema, ali smo običali još jedan serijal napraviti. S Božijom pomoći dok da i on bude prisutan tu i da malo porazgovaramo o vašem, da čujemo vašu životnu priču, kako ste se upoznali tu. Sad ćemo pričati o nečemu drugom. Ja, nešto ćemo lijepo, ako bude. Neku ćemo temu pronaći. Naćemo. Da. Radiš sve i svašta. Svašta. Svašta radim. Vjeruj kad me vide i kao, mnogi ne vjeruju da ja imam te godine, 52 godine, koliko ja mogu da radim. Radim sezona, znači sve, od jagode do šljive, do jabuke, trave, čajeve, sve tu ja radim. Meni to ništa ne smeta. Mnogi prije kad ja odim da radim, da berem, kaže ovi, pa imaš ti kakvo primanje? Pa imam, neko što? Pa otkud to kaže time da se radiš? Otkud to da radiš, da bereš te trave? Pa ne berem ja te trave što ja nemam, razumiš? Da. Nego ja to berem što ja od toga imam, neku zaradu, lijepo, ali i znaš kako, mene to liječi. Mene liječi da ja izađem, da ja radim jer ja ne mogu i ne volim ja da ja idem sad od kafije do kafije, da me neke priče, da me ustavlja, da me pita jesi li tu, jesi. Nisi taj tip žene. Ne, nisam ta. Mm-hmm. Ali mogu svugdje da sebi nađem prijateljstvo i vjeru ja do, što imam, što beremo šljiva čovjek. Znači, mi smo kod njega 3 godine. Taj čovjek je meni ko moje dijete. Mi kad odim u njivu, mi da radimo, on mene ostavlja tu, da mi radimo s radnicima, nema da on ne treba čitav dan. Mi njemu moramo da uradimo onako, jer ja svoj narod kad povedem da radim na njih, znamo mi koliko mi moramo da uradimo za dan. Otprilike norma i to sve. Otprilike norma, jer kažu nema posla, ima posla. Samo ko hoće da radi. I reknu, neće da plate ljudi. Hoće ljudi platit ko radi. Ne možeš ti otići sad na dnevnicu pa da ti gledaš sad za satom kad će te prući. Ne možeš. Jer nije ni on pare našu na putu. Jer i on od toga živi. Jer taj čovjek što mi kod njega radimo, on kupi. Razumiješ, on kupi bašče tuđi. Da i sad on tu zaradi i onda i mi zaradimo. Jer i mi zaradimo. Ja kažem svojim radnicima, pretošle godine kad smo mi radili tu 49 dana, ja sad imam svesku, ja vodim, znaš, sve koliko radnika odvedem, koliko
znaš koliko pare, koliko je dnevnica. Kad mi krenemo kući, svaku 10 dana nama isplatu. Stanim ja negdje dol na Bukviku, na celiku danima raspodijelim, tu nas uvijek dva auta idu. I oni sad ovi nešto reknu, samo reku pogledajte koliko mi para donesemo od njih osnovu. Pa da smo mi za tu sezonu više od 10.000 donijeli. Nije to mala para. Lijepa cifra. Lijepa cifra. Mm-hmm. Jer, zna, meni ništa ne smijete raditi, ja ću sve raditi. Samo ja ne volim kuka da nema. Imam, ali ako i nema, imam ono što imam. Razumiš, imam ono, zadovoljna sam. Pojdi, popije, imam, ali niko neće zna šta joj imam. Eto, eto, takva sam osoba, onda volim narod koji je pozitivan. Ja ne mogu ja sa svakim, razumiš. Uvijek je jedno drugo vuklo. Ja, uvijek je jedno drugo vuklo. U Višnjama je našla sebi jedno dijete. Dijete sa mnom se družilo i sad smo mi ovi, i moj imu i sin. I sad pitaju, mene je li ti tu sin? Kaže on, nisam ja njen sin, ona mene usvojila. Kad smo završili tu Višnju i pošli, on plaći, toliko on plaći za mnom. Sad još u Rusiju, tamo materi, mi se čujemo redovno. On meni, Jesse, kako se dođu ti kad... Znaš, stvarno volim sam narod. Sam narod kao što mi rekao, dobre volje i... A bako da koga... Ne volim, da. Ne volim narod odvratan i narod kuka, tu mi je. Moram napomenuti ovu priču, da nam ponoviš ponovo pred kamerama kada dođeš na posao, kada su ljudi ono tužni, pa ti to nešto izvedeš da se ljudi nasmiju, da se lijepo ponovo osjećaju. Svašta ja izvedem. Obuče se ja kod kuće. Obučem ja, dimije sam ja obukla i neki ja mantiliju najzrat izobukla. Što sam ja kod kuće, tu je okrećem pola četiri na posao, od pet mi radim u šljivu. Dođem ja dole i uzela sam ja kišobran s ručkom, štapić. Oni su jako ovi, svi oni se jadni obarili nika. Ja najstarija ova među njima što treba, oni mene da razanudi. A ja rećem, iđe narode, ima ovdje da se šta zaradi. Ma naćemo viće baba za tebe, oni misle stvarno je kao baba. A nisu skontali. Ma nisu me isprva skontali, kad su posle, oni se valjaju osmija meni. I znaš kako, zvučnik je tu, mi upalimo, dignem ja na šljivu. Ma šaban dere, ja nane moj, ni linara. Znači, to radno vrijeme prođe sad pa sad, nekako pa čovjek i ne osjeti tu. Ma kako to, nema tu ni osjetit, ni umora, ni ništa. Kažem ti, 52 je meni godine, ja tako radim, ne bojim se bilo koga. Evo ima, pričao sam ti, ko radi, samo ima štirka. Ona stvarno radi sve živo i mora da radi, ali ne bojim se ja njih. Ja se njih ne bojim ni u bilo čemu. Ono takmičarsko. Aha, ja da ako krenem, ja ne bojim se nikoga nabrati. Jer stvarno, onda li ljudi me i cijeni. U čeli sad što smo otišli, ja bih da verim ovoj žena nos prvi put upasno, ali kaže, ja, ali smo se mi s njom srodili isto kod vam smo mi neka rodbina. I žena kaže, ja sad imam vas po uzdanje da ja vas ostavim, znam da bi ta gajba bila iznešena da bilo i obrano sve da bilo kako treba da mene nema s vama. Ali ja gledam da ja to opravdam, da ja imam i druge godine da odim, da bi mene neko zovnu. Jer ne merim ja sad otić, ja ću to folirat, znaš. I godini ti ne mereš na sve posla, normalno. A radim sve živo, ja te pričao sam ti, ja sam prošle godine 103 kile lipi navrala, suhi. Znaš koliko je to da ti sad... Ali znači sve mogu da radim, sve. Samo ne volim, da ko kuka i rekne nema. Da, nekako kada skontamo, evo, para se, hajmo da kažem, žargonski ubit uvijek može. Može, uvijek. Kad ste biljke u pitanju, evo, malo prije si i lipo mi pomenula, pa si ima nekakvih trava koje se to, sve se to otkupljuje, tako? Ma sve trave se beru, od kunice, žute kantarije, onda ova ostruga što je po šumi, prela sad po prugi. Po prugi ja bila, ja na pruzi berem, pa... Voz me malo ne ubi, ali eto, ovi, ja. Pričala si mi to. Ja, pa evo me opet, znaš, nije mi sudbina gleda me voz ubije. Jako se, sreća. Ja, jako sestri. Zlo ne čulo. Jako sestri, pričam djetu o sestri, viće od meni, joj draga tetka, da bi se sada najla misa. Pa reko, sine, imala bi šta, možda neće, znaš. Svega ima, svađi da se radi, svega da se radi. Meni je najgore sad ova omladina, znaš. Što omladna kaže, nema gdje da se radi, nema, ima da se radi. I znaš, ucjenjuju, znaju oni rijeti ovi poslodavci, znaš,
će, oni neće da plati, hoće ljudi da plati. A hoće ljudi da plati radnike. Ne možeš ti sad ni otići, pa ti neću ja otići, ja ću gledat na satu, kad će meni sad proći, jedan, dva, ne, moraš ti svoju dnevnicu opravdati, normalno. Jer ne imam, Boga mi, 60 maraka je lijepa para. Pa lijepa bilo je tu korekcija, ali ti dnevnica, kada skontamo, sad su malo veće nego što su bile prije. Pa vjeruj, prošle godine ja sam jagodu brala za 50. Ja. I dadno oni nama 30 maraka na gorivo i njihova hrana. Lijepa je to para. E sad ove godine nije. I plus, kad sam u šljivu, 60 mi je šljiva bila. Trgao se, ja. Znaš, tu se trga s ljestva. Na ljestva ideš i trgao se. Mada nama posle sezone bude pola da mi beremo sa zemlje. I to je isto dnevnica. I 35 maraka meni daje na gorivo, ali mi idemo u Rahić. Aha. Znaš, ipak mi idemo ipak, ajde okolo. Ima tu puta. Mada nama ni Čelić ništa nije manje. Imamo mi makadama preko Jasenice i tu. Alovi dole, 35 mi dadne na gorivo, vjeruj. Mada je hrana naša i 60 maraka dnevnica. A sad je u Jagodama bila 60 i 30 na gorivo. I sve njihovo. A mada je bilo i po 50 dosta. Pa sad zbog čega, da li, ne znam, možda ljudi neće da plati, kao i neće, ali ja sa ženom kad sam dogovarala, ja po to radim, ja nisam jeftiniji rad, žena kaže nikakvih problema. I sad je ona sama bila prezadovoljna i kaže, iduće svake godine dogod vi morate radim, ni tako neke tolje. Računat će na vas. Normalno. Ali ja i kad obećam, razumim, ja kad obećam nekom da ću raditi, ja ne bi prevarila nikad nikoga. Nek sam ja, nek će ja kiksnut u tome. Al volim da sam odriječi, da ja odim, da uradim. Sada žena što je, pa je čovjek rekao, nisi nikad žena je vidjela, šta misliš da ti žena ne dođe u Jagode? Kaže, kad sam se čula s njom, znaš, preko telefona, drugačije. Djelovala mi je kao poštena. Ja se tamo pojavila, kaže, ne, pa znaš, hvala ti, održala si. I ne bi ja u pola sezoni nekog da ostavim. Tu treba da se ispoštuje, pa meni ako ne odgovara, ja godini neću doći kod tebe raditi, tako je, ako mi je nešto, zasmijetalo, ako nešto nije uredno. Ali, brate mili, vjeruj kod koga god sam radila, da sam bila zadovoljna. Ne znam, more neko rijet, jer nisam najlazila na da imam neke ružne komentare od ljudi, nikad. Ne. Da li je zbog toga što se mi trudimo da uradimo, ili ima negdje drugačiji. Je li to tako kod vas uvijek bilo, taj radnički duh, da kažem tako? Pa znaš šta jest. Ja sam se rodila u Težačkoj provinciji. Ja sam rodom iz Rašljana. Imao mi otac tu doma zemlji. Bavio se čovjek stočarstvom, mada je on radio u firmama. On je radio Hrvatska, Gospić, šumarije su bile, jer dole je pretežno šumarija. I on je ovi... Sad studulom o zemlji ti moraš s materom da obradiš. Onda imaš ovce, imaš krave. Sama pomisao studuloma. Znaš, sama pomisao, ali je bilo, znaš šta. Kod nas je se sijalo od pšenica u jesen, pa se sije žito, pa se sije zub. Pa ti kad okopaš tu sve, prispijeva ovo da žanje šenicu da zub. Aha. Pa posle su grahovi. Pa vjeruj da mi čitavu godinu nemamo predaha. Jer sad je meni ostalo, vjeruj, da ja najbolje volim jesen godišnje duba. Zbog toga što je meni u jesen jedino odmor bio. Nije bilo mada posla. Je, pa već ono sve sradi, sve se završilo, znaš, i to je to. Ali tako nam je bilo, vjeruj, mi smo tu, je meni ostalo da se radi, valjda, ne znam. I tako sam i danas dao. Mada mi jesmo kod oca svog rodu, ali nikada nije ništa mi falilo. Bili smo zadovoljni svime. Zato ti kažem, jer kad se radi, ali mora biti da se zadovolj da imaš. O makar ono osnovno. Makar osnovno. Ti sad sjedi ovdje, nema ništa. Evo ja ću sad, naprimjer imao malo nešto da kopam. Posle vas. Ja ću odim žaru berem. Znaš? Ja pratiš ono što prispira. Ja možda dobro ako opet 20 maraka zaradim sebi. Uđe, pađe što pa sam rekao. E, i kako? Znači mora da ima. Nije da ne ima. Ima samo ko hoće da radi. A znaš šta, nisam ja, da ti kažem, sazdravljam nešta ni zdrava. Uvijek znaš ti da pitat, kako ti je zdravlje? Mene ovako izgledaš odlično. Ma ne dam se ja, ba ja hoću kukurnjača 100 godina da živim. Ako Bog da. Ovi,
Ufati mene svašta nešto, perisala sam joj žuč, onda ja sam 17 godina na njenoj bazi, niko mene ne bi rekao kad ne vidi ovako više ti gledaš pozitivna, nikad niko ne bi rekao, znaš da ti tu, ali sama je o sebi u glavi donesem neke stvari i mene liječi taj posao. Ja možda da tu ne radim, da bi ja i legla, da bi ja splahirala, ma možda bi ja do sada bila gori u kreki, viš kao druže ti to. Pa ne znaš ja, jer stvarno ovi, sve kad imaš neku obavezu, Da ti se boriš nečim, da ti nešto radiš, da ti zaboraviš sve probleme. Jer nije mene život mazio puno. Znaš, nije me stvarno život mazio. Malo prije smo čuli i ta silna zemlja. Ta silna zemlja. I kad sam se ovdje udala, i tu sam se morala da borim za život. Došao si, šta sam imala 16 godina. Od 16 godina ja sam se udala. Od 17 godina rodila sebi ćerku. Dvoje djece kod kuće sam rodila, 17 godina ne znam faktički ništa je. Pa mene se čudilo, znaš, vidi mene, oni stari narodi, viče, pogledaj ove žene i zamisli ona dvoje djece kod kuće rodila. To je čudo bilo, znaš, moje. Evo, samo da gledalcima kažemo da imaš unuka, koliko mu godina, 17? Pa 17 godina, imam unuka 17. Za koji godinu, eto i pravunuče. Pa ako Bog da, pa zna, ništa nije neizbježno. To je ovaj gore. Ja, to je ovaj gore, vidiš ti, ja njih ovako najviše volim. Dok je bio mali, sad je to čovjek. Ja njih sad najviše volim ovako gledat, znaš. Nekako najbolje slušaju. Najbolje slušaju, niko mene ništa ne zapovijeda. Niće rije daj mi čašu vode, ni daj mi jedno sok, ni daj mi jedno nešto. Tu su mirni, ne miču. Niko ništa ne razbacuje. Vjeruj, zadovoljna sam sa svojom djecom, sa svojim životom. Čovjek nije dobar. Miran je to čovjek, ne do Bog da je ko ja. Ja i on ne bih... Braku ste vi polije. Pa 35 godina sad nam je bilo 8. maja. 35 godina znači da smo proveli lijep život. Znaš, stvarno, borilo je se za... On je radio po strani. Ja sam troje djece, faktički ja sam odgojila. Pa da su bili po njemu, znaš, ne bi možda slušali me ovako. Nego bili su pod moju kontrolom. Bila sam, ja sam ljuta, bila je... Znači, nisi baš ono, moralo je sve baš ono... A, moralo je. Da se zna šta ko... Vjeruj, nikad od mene dijete nijedno nije smjelo pobjeći. Kad nešto skrivi i da ono sad pobjegni, ne, moraš ti doći pri dame. Ali vjeruj da nikad nisam ni imala, ni da me ko viknuo za to moje dijete. Jer ipak mi smo na selu ovdje, pa se to izađu djeca masom. Da mene neko vikne, to je tvoje dijete zjao neki napravilo. Ne. Nikad nije. Možda su, kažu sad, to su sad ljudi i žene, odrasli. Mogu bi reći neko, boji se, oni se mene ne boji, čega da se boji, ali oni imaju neko poštovanje i danas dan. Znaš, stvarno ne bi, poželam svakom da ima onakvu djecu koju ja. Eto, da dragi Allah svakom dadni onako da slušaju, da budu pametni i... Sve. Evo ugledah ovo Đulka sa Majevice. Ja, pogledaj kako sam bila. U novine su, dakle ovo je preporod, je li tako? Ja, preporod ovaj pišu. Članak o tebi. Pješke si išla, koliko u metefon? Pa, znaš koliko riječu ti, možda jedno 15 km. I nije bilo mrsko? Ma nije mi bilo mrsko. Ali sam ja znala i danas dan ja to znam. Znaš, ja znam stvarno to učit. Učim ja tu, ali malo, sve, tu se ne zaboravlja, razumiš? Da. Ali... To je bilo kao dijete, kad sam ja išla sad, došli su u Mehtev da ispituju djecu, ja sam to bila znala, to je bilo 82. godine. Mm-hmm. I sad taj članak, to je moja mati čuvala ti novine. Ali kako ona umrla... A ti nisi znala za to? Znala sam ja, kad sam ja bila dijete, to sam ja dobila. Dobila sam ja knjigu tu, imala sam ja kao nagradu neku da su mi knjigu dali. I ja sam To je u materi bilo i kad je mati umrla, to je negdje zagubljeno, bačeno. I kroz godinu meni je, prošle godine, meni je Amidžić poslao, znaš, poruci. Viče, Amidžić, ja, viče, roda jesi vo ti, a on je tamo u Češkoj, znaš. Kaže, jesi vo ti, rekao, jesam. Pa vidi, viče, kad si izašla, znaš, u novini, rekao, ja sjećam se ja, da sam imala u Maramu Dinice, su tu bile, znaš. To je ta fotografija. Ja, to je ta fotografija, vidiš, crno-bijela. Bila, vidiš kakva sam bila, jedna majka gotovo umrla. Udaljenost nije prepreka, ja. Đulka Zahirović. Ja, koliko sam pješačala, to su mene novinari ispitivali, tako sam napisala članak. A znaš kakva je to dika bila roditelju, tada on vidi većem djetemu izašlo u mame.
I ona je tu, kogod uđi na kafu, najviše, vidite moji curici. Mada sam ja bila najmlađa, onda sam malo po... Dobro, nekako ovo, imaš se čim ponositi, pak je ovo... Zato sam kad tu. Kad spontamo 15 km od kuće do Mejtefa, to je baš... Pa, tu je bilo. To su oni poslali u Rašljane, u tu islamsku zajednicu. Da bi to se kao djeci malo pokazalo, jer tu je sad njima ta... Da nema mjesta, izgovora. Ja, pred... kuću nema, jer ja sam po blatu hodala, jer ti razumiješ, taj bi otići blato, nije bilo asfalta ko sad. Tako. A sad je njima džamija ispred kuće i neće da idu. Pa kao to je njima poslano da oni vide ku sam ja morala da idem. Jer Rašljani su stvarno razbacani. Prije je bilo nas malo kraj puta dole, to je bilo po njivama, ali sad sve su išlo stvarno i to je najbolji narod. Da nema nigdje boljeg naroda nego Rašljanima. Nigdje. I kažeš, ovdje većinu si ti nešto tu kontala, zamišljala kako vidiš. Bi to trebalo da izgleda. Ja, gdje vidiš, vidiš ovu. Gledaj, to je remek djelo. Vidiš. Treba malo... Vidi. Malo tu samo kreativnosti, ali... Ja, znaš šta je, samo mi nedostaje prostora. Aha. Jer vidiš kako, dvorište, ja da je to malo veće dvorište, ali... Da sam znala da će me ovako, da pomjerimo kuću dolu. Nizbo, tamo da je... Malo dol nazad, ja. Da ima prostora. Ja. A ovo ja tu sebi tu malo strpam i tako. Ovo se pretežno ti sve ovo okolo ukrašavala. Jo, sinu sam ja tu radila. Znaš, došla sam ja, bila sam ja tu kamenje stavila, pa mi je trava izbijala. Pa sam ja sad tu sebi zalijem. Ali vjeruj, kad uđe čovjek i vidi šta sam od cimenta potrošila, bit će sel se. Pa valjda neće. I ona dola saksija, i ono dole. E, ovo mi je saksija, to mi je zed pravio. Vidiš nešto na srce. Jako lijepo. Ono, dekorativno. Ja, mada je ovi, znaš šta, ja ovo volim, to je odmor za dušu. Ja najveće da uvođem s posla, umorno sjedim tu podgrađeno da popijem kafu. Odmorim dušu, malo se nagledam od svog cvijeta, ljepote, i onda za poslom. Malo prije si mi pomenula dok smo u kući bili, zid si neki zidala. Ma ja, bol, vidjet ćeš sad dole. Evo i ovdje ćeš vidjet podgrađom. Ovi, sad ćeš da vidiš ovdje kakav je. Pogledaj, govori molim svoje, Deni, Bolanovi, napravite da mi ne ide zemlja. I tu niko neće. I ja tu sebi ozidam zid, nastavim, prijetim pločice. Pa je lijepo sad? Jest, jest. Sjednem ovdje da pijem kafu, ja sam toga nagledam. Ja nemam beška, rekao kad nema djeci više da ljuljam. Da ba, cvije se ljulja. Znači, makar ono da si iskoristila. Ma, evo zid, sam dole zida. To je ovo dole, jel? Pa jobo. To je bilo uvala, niti ja mogu da znači, ne mogu ja ništa. I ja, kad uđu lijepo. Meni viču, ne liči ni na što vi zid. Pa odličan. Od koga je dobar je? Odličan. Varno nije nizda, dajte malo cvijeta, sad mi je malo u travi, ali ja ću to da sredim. Koke su tvoje, tako? Koke su moje, eno imam onu svoju curu, to mi je sin ostavio mi roza. Vidiš da je hrana i tako. Ne bi je dala kravu kada bi mi rekli, evo ti ne bi je dala. To je pametno, vjeruj, on ne dođe po mjesec i po sin. A kad god na brdu bude, ona osjeti njegova kola i ona laji. Kola je odhranjena, donešena možda od 3 mjeseca i tako da je ona ovi. Ja te kažem ovi, da izvini, slušaj kad sam brala tu dole. Kraj puta policajac najđe, ja berem, kraj samog asfalta berem travu. Vićim ja u sebe curice, sašuje kad policija dođe i rekne ti tu ne smiješ jer tu je magistralni put prema Brci do Brčkom. Prođe čovjek, a ja njoj kažem idi reko u auto, izvadi mi oni troku da se staju na leđa. Biće radovi na putu. Znači radovi na putu i eto to. Viće ona, de draga mama, ti bi viće priplavila internet, to bi bilo neke. Stvarno policajac staje kraj mene. Ženo, šta tu radiš, tako ubrana. Kao je pitao mene, za čega su to trave, znaš? Ja njemu sad ovi pijuzu prodajem, rekao, znaš, za čajiva jest. Ali, kaže on meni ovi, pa dobro je, morao se tu šta zaraditi, pošto je tako. Rekao, znaš šta je, Jaron, ja sam mislila ti si stao da meni rekneš da se ovo ne smije. Da se to ne smije. Ako ne smije, rekao, ja ću sad trokut i sebi naleđa. I radovi na putu. Čovjek se počeo smijati, sjede u kola i ode. Kao ko bi, ja znaš, dosta sam s tobom završio i dosta, znaš, situacija, stvarno, volim se pošaliti, volim svinje. I svađe mene narod zavoli.
Da li, što, jo, što sam takao, znaš? Mogu samo da kažem svaka čast na toliko je pozitivnosti, zaista. Jer, znaš šta, ja da nisam pozitivna, ovako, ja ne znam, svašta je mene lomilo u životu. Jer, znaš kako, 20 godina ja sam ostala sirota bez oca. Da. Znaš, ali puno sam bila vezana za njega. Jer on mi je faktički bio sve. Ja sam mislila, za mene se život završio kad je on umro. Da je to to. Ja, da je to to, ali mi je ostala mati. Posle materi, hajde živjela na 72 godine, opet lijepe godine spram, pa mi jedan brat umrije u 52. godini, pa mi drugi pobjede od 57. pa mi snaha umrije u 48. Znaš, svašta je mene lomilo. Pa ovdje mi sve krvalo 56. Znaš, to je se srodilo, to je sve naše. Baš sam umrije. Ali imam dobar komšiluk. Imam svoje djevere, imam ovdje djevera, da je moj brat, ne bi mi bili ovaki. Znaš, stvarno, za 35 godina, ona ima svojih djecu troje. Ima jedan i doktor i u Njemačku i drugi. Vjeruj da ta njena djeca ne odvajaju mene od svoje materi, ali ni tvoju nju od... Nema kao da je strina. Vjeruj, toliko ta djeca imaju poštovanja prema nama. Ali mi smo njih zajedno hranili. Znaš, ja sam tu došla, ona je već imala jedno dijete rođeno. I mi smo zajedno rodilo se, Bože, u selu. Niko ne je rodio više nego nas dvije. Znači, mi po čitav dan kopamo. Čitav dan kopaš ti na večer drugi što bi čekao dijete. Nije bilo ko sad. Sad uključi mašinu za suđe. Snaha pere sve. Ja, ali ja sam znala do 12 sati noći da perem veš. Jel sad je dijete u malom pempao, samo nije bilo. I ovo što sam imala srednji dijete u ratu, ga rodila 92. Porodila se kod kuće, pa čovječe, Boži, nemaš ti vozila. Ili umri kod kuće, ili se porodi. Sve sam ga na njegu sva se unosla. Kopam, njega nosim. Kartonsku kutiju, on je meni se tu odranio. Jer moraš da opstaniš da bi preživio. Neko bi rekao, ja ne mogu ići, znaš. Ne mogu ja dojim tu dijete. Ja njega nosim sva se na njegu. I svako je, svako zna u selu koliko smo ja i ona radile. Ali mi nikad nismo ja i ona jedna drugoj. Nikad ništa. I tu smo jedna za drugu, evo ja došla iz Slovenije. Ona mene sinoć viče imala tezi, ona mene grli, ja nju kudam, mi se nismo vidjeli ne znam koliko. Znaš, bar ćemo danas na 5 minuta da mi zajedno napolju stanimo da popričamo. Da se prebije. Tako je, tako je. Zato kažem, dok su mi oni tu, ne da mi Bog, samo znaš da nisam u ovakvom komšinuku. Jer stvarno imamo dobar narod ovdje. Malo smo mi odvojeni od sela, tu smo čisto lijepo. Lijepo vam je stavano. Nama je lijepo, znaš, nama je lijepo ovdje, prelijepo. I možda negdje da odim drugu da bi teško, ja i... Prilagodila se. Jer evo sad sam bila kosina, prelijepo. Znači, nema samo da uživaš, jedi, pij, šta ti treba, ali nije to tu si. Nisam ja kod kući. Nisam ja kod svoje kući. Znaš, uvijek ti imaš nešto da radiš. Imam ja i plastenika. Ja imam sve da ja ne moram kupiti osnovno za sebe. Imaš svoje domaće? Sve domaće svoje. Znači imam gor pozdravljika, imam i vikendicu i tako mi gor posijemo to sve. Ovi, eto sad sam nabavila kuka, nek imam domaće. Možda sam nabavim kravu. Plan. Znaš, jer to mi je plan. Mada nisam najbolje sazdravljen, ali bit će nekako. Znaš, jer stvarno sad to već izumire. Definitivno. Ja, i znaš kako? Kako godine idu, malo mi je teže da radim. A oko toga, možda ću se moj zabaviti. Pa to je lijepo i za radit ćeš sad u sve skupo i mrečeno čovjek. Jest. Pa ja sad i sve, a onako ja ću sebi, tu sam dobra i da zaradim, imat ću sebi. Imaću neku obavezu i tako da ću proboraviti život. Dakle, bude do 101, ako Bog da, ja planim. Ko Bog da. Kukurnjača. Ko Bog da. Samo zdravlja na prvom mjestu. To je najvažnije nešto u životu, zdravlje. Jer bez zdravlja nemaš ništa. Ništa, vjeru. Džaba ti sve. Jer reknimo, imam ovo, imam ono, sve tu prolazno, sve tu tuđi. Ovo nije naše ništa. Mi samo to stažu koristimo. Mi samo gledaj kome ćeš nešto lijepo progovoriti, s kime ćeš nešto lijepo razgovoriti, jer mi samo nosimo svoja djela. Zašto je? Skupa nam je lijepa rečenica. Zašto? Nažalost. Jesi ti primijetila? Jesam.
I to davno, ali mi se nikad opametite, znaš, jer mi pojedinci ništa ne moramo riješiti. Mi kao skupina nismo dovoljna. Faktički nema, jer danas malo ti ko misli dobro. Nažalost je to tako, kod mene već nije, ja nisam takva osoba, ja ne znam. I nađem ja sebi svugdje, ima nos, svakakvi, ne do Bog da smo svi isti. Ali nažalost, da li je ove društvene mreže danas zatrovale i djecu i sve, jer naše djetinjstvo bilo izađiti napolje pa provjeriti, pa sad niko ne zna, bolan pao snijeg. Vjeruj, pao je snijeg, ljudi u mene udjeveno bila curica, ja nju vidim, hajmo reko, čeri da se plozamo. Kaže, ona strina, ovo stvarno, ovo stvarno. I ja, mi smo tu sad uzeli one vreće, znaš, imamo mi sad nisanke. Plazamo se, evo, i ona kaže meni, vidi ti se izišla plozat, pa reko, dragi, Allah nam džaba dao snijeg. Pa nikoga ne koristi. To je to. Oni se počešli meni smija, pa daj, vola malo djeco, iziste, živnite. Nema, malo zraka, malo havije se nadisa. Malo, ma nama je bilo, u mene, u oca je bilo, na njivi su goveda. Metar snijega, nema sad ni snijega ko prije. Ma metar snijega, gazimo, joj, sestra, ti dođeš do goveda, do štali, da ti njemu položiš. Ma sad ti djetu reci, iđi ba sine, donesi drva, joj, viće snijeg, vozi, ima. Smrznut ću se. Smrznut ću se, znaš, nije više to tu. Nije, nema toga. I nažalost mi pričamo to sve. Sad ovi narod, stari narod to zna, nije, ja te kažem, eto učila sam, znam. Kažu, zbog čega naša omladina gine, zbog čega naša omladina umiri. Rečeno je, sve dok se budu mladi kurbani klali, omladina će umirati. A mi nažalost to sad svi radimo. Da. Sad ljudi nema da zakolju kurbana, daj da ti imaš kurbana, nego ti gledaj što većeg, da ti imaš što više mesa, on možda nema dvije godine. Jer u govešće ti ne bi smio da zakolješ ako nema dvije godine. U ovci ne bi smio ako nema šest mjeseci. Ko to danas gleda? Niko, ali mi to svi znamo, ali to niko ne praktikuje. Razumiješ, to niko više nema i mora nas, ovi... Ja, nisu to stari ljudi džaba tu. Nisu. Da kažemo, kažu sad... Sad kažu, to su babije priče. Ne, nisu to babije priče. To je... Ja znamo, dosta je bilo prije da ti sjedi starija osoba, da ti sjediš kraj njih, da ti moraš ti slušat ono što on priča. Da. Znaš, sad ja gledam, prije u nas oca bilo jedno šestero. Znaš, a ja sam bila malo najžita. I najviše umažena. Sad, poredamo se mi, dolje sinija, sofra, jedi se. Mada mi imali smo svega. Znaš, nismo, ljudi su jeli sirutku. Sirutka zahvala, neko zove sirutka, neka zahvala, kako ko. Otišla sam ja jednom komšiju, u njega je udrobljeno pruhum tu. Ma daje meni to da ja jedim, da ja vidim šta to djeca jedu. Ja sam sad došla kući mater, kaže ona, čeri moja, sad će tebe mama da nije da tu ti udrobiš. Da jediš, ali nije, znaš, to nije ono što to, ti to, misliš, nije to što ti misliš da je. Znaš, ti bili smo, ali danas, će bi to danas djete jelo? A ja, tu je najzdraviji bilo da se sad jedi, čovječe, ne meši sad noć. Ali prije je bilo, borilo se za život, ali je drugačiji bio narod. Narod je, i ugostit će te, i sve, eto, kažem ti, za Rašljane, još uvijek, taj narod, nema boljeg naroda nigdje. Nije što sam ja ozdu, nije bogat. Prođi sad kroz selo, ne te nikad niko nije vidio. Ti nećeš proći ni gladan, ni žedan, imaš da noćiješ, svako će te zvati. Svako tebe zove da ti sjediš. A već kod nas toga nema. Nema, čovječe. Ako te vidio da putom ideš, on će okrenuti glavu da se tebi ne bi javio. Znaš, da ti njega ne bi nešto upitao. Eto, to je tako. Već dolnije. Znaš, nek me osudi ako neko... I običaj i mentalitet. Ja, drugačiji je narod, drugačiji je sve. Ovi, ali, mada je mene uzeo, ja sam uzeo već... Mogu skoro odrasla, pa udala se 16. godinu, pa došla dijete. Faktički ovdje si sazrijevala. Pa sazrijevala sam i radila i kažem ti djecu ovdje osnovu si, ali kao narod, to je narod, dole za primjer. Ostavit ćemo nešto i za sljedeći put. More. Svašta nešto bi ja sa tebe pitao, ali evo. Kad uđeš drugi put. Moramo nešto i za drugi put. Kad uđeš drugi put, onda me pitaj. Draga Đulka, hvala ti puno, si nam živa i zdrava. Ti i tvoja porodica, ako uda po svetu, vidimo opet uskoro. Ako Bog da. Ako Bog da, dođite na vrate kad budete slobodni. Bujrom.
Buđem. Pozdrav iz Zahirovića. Ja, pozdrav iz Zahirovića za sav dobar narod. Ajde. I ništa drugo. Za sav svijet. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.